Crvena paprika se za zimu sprema na mnogo načina, od pečene, kiseljene do ajvara, i zato je ona trenutno najtraženija. Bez obzira na to što su cene prilično visoke od 120 do 200 dinara, domaćice kažu da ipak vole kada same spreme zimnicu za svoju porodicu jer je isplativije. Na zelenoj pijaci u Staroj Pazovi kupovala se i žuta paprika babura, kao i krastavci koji su se prodavali po cijeni od 100 do 250 dinara. Svašta sam spremala, i kitnike juče od dunja, i dunje u kompotu, i ovaj šljive kompot, šta sam je od grožđe, paprike sad krećem. Šta će biti od paprika? Pa ništa, za sada pečena samo. Danas sam kupila paradajz, papriku, sve po 250 dinara, jako je skupo, da vam kažem iskreno, za penzionere jako te to skupo. Za pečenje, za zamrzivač. Ajvar? Ne pravimo ajvar. Se isplati da se stavi u zamrzivač paprika? Što da ne? Zimi imaš kad hoćeš, i ako hoćeš izvadiš 2-3 paketa pa praviš malo ajvara za potrebuje. Pravimo svašta nešto, duga godina, sve će se pojesti i to je to. Da li se isplati da se pravi zimnica ili da se kako kupuje? Kako da ne, u svakom slučaju se isplati. Spremamo ovu papriku, kornišone i mislim pečenu, kupus i cveklu. Prodavci i proizvođači su zadovoljni prodajom. Objašnjavaju da cena zavisi od kvaliteta, a godina je bila teška za uzgoj, ali iskustvo i rad su doprineli dobrom rodu. Loša godina, silna voda trebala, a slaba paprika. Teško. Kad je bilo najkritičnije? U 7. mjesecu, kad? 7., 8. Da. Jeste se izborili, jeste zadovoljni rodom? Pa onako. Dobra je. Kako je izgledalo, dobro je ispalo. I pošto je? 170 na biranje, 140 na kutije. Ali roba ekstra. Paprika voli suvo vreme i vodu dobija kad njoj treba, a ne u principu kad velika količina vlage dosta truli. Da. I kakva je ova godina za papriku? Pa za papriku je odlično, solidna je. U principu nije loša. A što se tiče krastavaca, imate i kornišone ili samo ove krupne? Imam kornišone, da, ali to je sve pokriveno u plastenicima. To ne otvoreno, malo slabije funkcioniše. Paprika, paradajz, krastavci, sve u potražnja. Šta se najviše kupuje danas? Crvena paprika, definitivno, najviše. Kornišoni tek sad dospevaju, kažu povrtari, i bit će ih u narednom periodu, kao i paprike, koja je neizostavan deo zimnice.